dva tigra, šareni bengalac. Tu je i ova crno-bela jaka. Jaka crno-bela cicka i ona mora da doručkuje. Izuzetna cicka. Vidite. Jede sama, pošto ona jede ovako lagano. To je to, moram da je odvajam. Lagano, jedan ume da se bori. Ova dvojica jedu, dobro, dobro. Neko ide kradom, ma. Kradom ide, ali nekoga čeka. Kao nikad, da. Moram da teram ovoga strašnog bengalca, će da ga napadne. Ajde žućko, bori se, bok te vas. Ajde žućko, mora budeš jak mačak. A ne plašljiv kao zec. Nisi bre mačak, mora budeš kao i tigar, da jedeš žive ljude tu, a ne da mi samo bežiš. Da budeš izuzetan, izuzetan tigar. Izuzetan tigar. On je sirotan bio siroče kao mali, tako ostao. Bojažljiv i plašljiv. Nima zašto, nima ništa. Sve što je ovdje ima da pojede nešto. To je to. Počeo je da jede. Lepo je gračan, ima ga. Šarenko, on standardno jede. On jede, dobro, a izuzetno. Eto, imaš ovdje, ajde, gdje ćeš? A voliš da pojedeš od ovoga bengalca, ra. Eto, jedi to, eto. Pa prijatno im bilo. Prijatno bilo. A ovaj žućko, jedi žućko, mora da jedeš. Jedi jak žućko. A ti si bengalac jeo kao tigar, Kao tigar si jeo. Mislim da je to dovoljno. Eto, više nego dovoljno. Ajde. Crna, bela, jaka. Hajde, izuzetna cicka. Eto, to je to, ljudi. Dejan Čupa Art. Subscribeujte, lajkujte, šerujte ovo, delite i to je to. Vidimo se, čujemo se, ostajte zdravo.